drago da si kod nas ovde u studiju. Sinoć nastup na Beer Festu, kako je bilo? Pa moram da kažem da nismo očekivali ništa, a dobili smo sve. Šta su bacali sve na bine? Nećemo sad sve da otkrivamo. Bacali su- Između ostalog onog što devojke bacaju. Pa bacali su neke igračke, narukvice, sunčane naočale, svašta. Svašta. Dobro, vi ste bili na Exitu prošle godine. Ste li znali da ste sad toliko popularni i kod nas? Pa ne, ovo nam je bila prva svirka u Beogradu i prvi koncert u Srbiji posle Exita. Prošle godine smo bili na Exitu onako filler act, bez nekog, recimo, uticaja na dešavanje na festivalu. A ovo juče je bio baš onako, kako bih rekao, osjećali smo se kao da smo u Sloveniji, iskreno. Mislim, publika je Pa da, u pevala. Sloveniji kažu mediji tamo da ste vi u poslednjih 20 godina najveća mlada rock senzacija. Da li vam prijaju takvi komplimenti? Pa mislim, naravno da prijaju, ali u Sloveniji smo uspeli dostići neki uspeh. Nismo tu samo mi. Mislim da se baš napravio neki novi val slovenske mlade generacije umetnika, ne samo muzičara, već i nekih umetnika, dobro, nema veze, svih umetnika. Tako da scena baš živi kod nas i to je lepo. Koji su umetnici bili vaši uzori, da kažem, kao grupa? Pa rekao bih da kolektivno kao grupa da se najviše nalazimo u Beatlesima, Arctic Monkeysima i slovenskim bendovima Siddharta, Bigfoot Mama. Da li su slegli utisci sa Eurovizije? Jesu. Jesu da se slegli? Jesu. Da li si održao kontakt i sa našim predstavnikom? Vidim da si s Karijom u dobrim odnosima. Da, mislim, održali smo kontakt sa praktično svima sa kojima smo se družili i to je bila velika većina. I sa Lukom smo se čuli, ne baš često, ali onako. I onda su tu, to što i ljudi možda gledaoci ne znaju koji su pratili Euroviziju, tu su te predžurke koji idu pre Eurovizije. Koliko vam je to značilo da se upoznate sa ovim ostalim takmičarima i gde ti je bilo najlepše? Mislim, Tel Aviv smo pričali malo pre, Madrid. Bili smo u Barceloni, Madridu, Varšavi, Tel Avivu, Amsterdamu i Londonu. Wow, a gde je bilo najbolje? Pa ja bih rekao da je bilo najbolje u Barceloni, pošto to je bila prvi pre-party. Tu smo bili sveži, onako naivni, nismo znali šta da očekujemo. I bilo je super, ali bilo nam je vrlo bitno da upoznamo ostale. Zato jer smo stekli baš dobra prijateljstva i kad se Eurovizija počela stvarno backstage-u nije bio osjećaj nekog takmičenja, nego stvarno neko druženje i samo iščekivanje toga da nastupimo. A šta će se desiti nije nam stvarno bilo onako bitno. Bojane, mi se sad svi hvalimo da si ti srpskog porekla, tvoj otac, jel da? Mislim, da, i mama i otac. U stvari mama više nego otac. Znači, to je negde si govorio da si ti mešavina s ovih prostora. Jesam. Uvek se zapletem kad počnem da pričam o tome i na kraju... Dobro, nećemo. Ajmo onda da se vratimo na Euroviziju. Počeli ste na školskim takmičenjima i onda ste išli korak po korak. Bili ste predgrupa mnogim poznatim bendovima i onda odjednom Eurovizija. Šta je do sada, veoma ste mladi, najupečatljiviji moment vaše dosadašnje muzičke karijere? Ja bih rekao da... Pa evo, u Sloveniji smo imali za prvi album, za predstavljanje prvog albuma rasprodanu Cvetličarnu. To je klub veličine 1500 ljudi, recimo, tako da za prvi album smo je rasprodali 2 put. Onda smo drugi album rasprodali Križanke, koje su onako kultan slovenski prostor kulturni. A ove godine imamo u oktobru rasprodanu Arenu Stožice u Ljubljani, tako da recimo da su mi to top 3 momenta. Zaista fantastično. Imala sam priliku da vas slušam u Umagu i uživo, mislim, gledala sam vas na Euroviziji, ali ta energija koju pružate zaista na sceni je bila fenomenalna i porede vas mnogo sa Maneskinom. I pitaju se ljudi da li ćete vi možda postati nova globalna senzacija kao i oni? Pa, mislim, ne znam. Mi radimo na tome da što više koncerata uradimo u Evropi. Za sad to radimo dosta uspešno. U julu idemo u Englesku i u Glasgow. U Irskoj smo već bili. Vratili smo se iz Dublina pre 10 dana. I karte se prodaju onako nenormalno. Nije nam jasno šta se dešava. Englesku turu smo, mislim, da rasprodali za 10 minuta. Bravo. Najavili smo skandinavsku turu i tu smo rasprodali, poduplali, tako da, mislim, ne znam, ludilo je. Veliko bravo, pardon, Stefan.
Da li postoji neki, da kažem, festival ili neki stage gde ste, kad ste počeli da svirate, da vam je to bio cilj, da svirate tamo, znam da postoji naravno širom sveta raznih festivala, i da li je bio jedan poseban za vas? Pa, prošli put smo pričali o tome da main stage na Ziget festivalu bi bio onako stvarno... A zašto ne main stage na Exit festivalu? Pa, ako nas zovu sledeće godine, ja se nadam da sviramo. Pa mislim da su vas čuli u Umagu, verovatno zaista ih hoće. Fantastično ste i stilizovani. Hvala. Zaista izgledate moderno, izgledate baš nekako mladalački, a u trendu. Ko vam pomaže? Pa ne pomaže nam, nego je, ja mislim da on vrhovni vođa te i sve ideje vizualne, to je Damir Raković Ponoreli, mlad slovenački dizajner. Tako da su to što vidimo na vama, to su njegovi komadi ili on vas stilizuje? To što smo imali na Euroviziji, to su njegovi komadi i dosta toga što nosimo na koncertima, a neke stvari su samo stilizovane. Znači, imate priliku da kažete, recimo, želimo nešto ovako ili onako i onda može da se formira nešto po togu? Pa ne, kao šta kaže to ovlačima, nemamo. Jer mi smo tako... Stefan upravo je objasnio Bojan da i nema, nego čovjek vodi računa i to radi zaista fantastično. Najlepše ti hvala što si posle Beer Festa došao danas kod nas u studiju. Verujem da si veoma umoran. Ako možeš, odmori, a mi slušamo ovu vašu Carpe Diem pesmu s kojom ste predstavljali Sloveniju.